Desetak radnika jure opremljenih pištoljkama i megafonima dostavili su pismo ambasadoru Južne Koreje u Beogradu, u kome od njega traže da se angažuje na rešavanju njihovih problema. Oni tvrde da rukovodstvo jure uporno ignoriše zahteve domaćih institucija i krši zakone Republike Srbije. U juri se dešavaju najstrašnije stvari. Najgore moguće poniženje radnika i građana Srbije. Fizičko, psihičko, seksualno. I niko za to ne odgovara. Inspekcija rada je donela odluku o tome da se naše koleginice vrate na posao. One su sa tim rešenjem otišle u fabriku, međutim u fabrici ih, iako su imali rešenje našeg srpskog zakonodavstva, niko nije hteo da ih primi i niko nije želeo da im da mogućnost da se vrate u fabriku. Među prvima otkaz je dobila potpredsednica tek osnovanog sindikata. Iako ne odustaje od borbe za svoja prava, ona nije optimistična. Oni ne priznaju rešenja po kojima mi moramo da se vratimo na posao. Znači, gaze rešenje koje je donala Republika Srbije. Njima to ništa ne predstavlja. Zakon je za njih sasvim neka bezvezna stvar. Predsednica opštine Rača Dragana Živanović nije želala da razgovara sa novinarima. U kratkom telefonskom razgovoru ona je rekla da ne veruje radnicima i optužila medije za tendencioznost. Neko ima nešto protiv toga što jedna takva važna fabrika radi u Rači. Ja sam razgovarala sa direktorom Lukasom Namovom i on mi je rekao da u Juri poštuju sve zakone i propise. U korporaciji Jura ni danas nismo mogli dobiti odgovore na brojna pitanja koje se mesecima postavljaju. Kako nam je rečeno, direktor Lukas Nam je danas na putu između Beograda i Niša zbog otvaranja nove fabrike, dok u kadrovskoj službi, kao ni prethodna dva puta, nisu hteli da komentarišu probleme koje imaju predstavnici sindikata, pa ni da nam kažu da li je stiglo rešenje inspekcije o vraćanju dvoje od njih na posao.